There used to be a graying tower alone on the sea. You became the light on the dark side of me. Love remains a drug that's the high and not the pill. But did you know that when it snows, my eyes become large and the light that you shine can't be seen? From a rose on the grave. Ooh, the more I get of you, stranger it feels, yeah. And now that your rose is in bloom, a light hits the gloom on the grave. Bravo, bravo, bravo. Dakle, vidite, sa nama u studiju je danas stvarno neverovatan dvojac u svakom smislu. Jelena i Nenad koji čine NS, odnosno Novosadski Akrobalans. Dobrodošli. Ajte da, ja ću posle da vas predstavim da vi ne stojite. Jeste se umorili? Pa niste. Niste. Evo samo da završim. Inače, ovo dvoje upoznali su se ne u prošlom životu, iako to sad možda tako izgleda, nego 2002. godine kad se Nenad u 6. razredu u stvari prebacio u Jeleninu školu i u njen razred, a ostalo je istorija. Odnosno, Jelena je kroz celu osnovnu školu bila zaljubljena u stvari u Nenada, ali nije mu to tad rekla, nego nekih 15 godina kasnije. Kakva priča, kakva priča. Ja sam bila toliko zaljubljena, sam morala čekam 15 godina. Pa dobro, to je kuljalo i bujalo ta emocija. Pričat ćemo o tome, ali stvarno moram da kažem da sam ja vas zapravo upoznala na jednom događaju koji smo zajednički onako, učestvovali smo u jednom divnom događaju i ja sam stvarno ostala fascinirana svim onim što vas dvoje zajedno radite. Ovo što ste nam sada dočarali je tek mali deo toga, jer ipak vi uglavnom nastupate pod vedrim nebom, ovde smo u drugačijim okolnostima, ali ovo je stvarno prava pravzata umetnost. Pa, što kaže, eto, ovu koreografiju smo napravili baš za ovu priliku, tako da je malo kraća, da kažem, ali da, volimo to što radimo i da. Kod vas je sve u znaku ljubavi. Jelena, moram tebe da pitam još nešto vezano za tu divnu situaciju od pre 15 godina. Kako u stvari shvatimo da je prijateljstvo preraslo u ljubav? Sad će Nenad da bude presrećen. Pa shvatimo koliko je zapravo bitno to da možeš s nekim da se smeješ zajedno i da uživaš i zapravo iz toga dođe i sama ljubav, ona je sekundarna spram prijateljstva. A i stvarno smo od uvek imali mnogo zajedničkih, da kažem, interesa i nekako se sve spontano desilo. Da, i malo je smisla. I oboje ste sportski tipovi, to definitivno. Dakle, pre nego što ste, iako vi ne smatrate da ste profesionalci u ovom sportu ili disciplini, sad ćete nam i to objasniti, ja i tekako mislim da jeste, jer amateri definitivno niste. Bavili ste se različitim sportovima, je li tako? Da. Pa ja sam se manje više ceo život bavila nekim plesovima. Počela sam od baleta, pa su sva deca prešla na jazz balet, pa sam i ja prešla na jazz balet, pa su tu prešli u neke latino plesove. I onda kad sam postala tinejdžer, odustala od svega, jer naravno svi tinejdžeri odustaju od svega. I onda nekako smo nabasali na ovo, to jest Nenad mi je pokazao ovaj sport, umetnost, ples, ne znam ni sama šta je, gde je zapravo spoj i fizički zahtevnih elemenata i kreativnosti i to je nešto što me eto već 8 godina drži. Slike i snimci sa vašeg profila su stvarno neverovatni. Mi ćemo isto vidjeti još neke. To su najrazličitije scene. Vama nije teško gde god da se nađete da izvedete neku vratolomiju. Ja ne smem ni da zamislim da radim ovako nešto. Koliko bih ja morala sad da vežbam da bih mogla ovako da se popnem? Naprimjer kao ovde. Ova dužina. Da kažemo da se vežba prvo taj element konkretno i većina se vežbaju sa kanapima,
to je sa, da kažem, nekom sigurnošću, da bi se sprečile povrede i to, i onda, jel, polako sa brojem pokušaja sve više, da kažem, prelazimo na bez pomisnih točkića i onda možemo da radimo i ovakve stvari. Ali da, mislim definitivno da nam je trebalo malo vremena da savladamo. Nenade, vi ste završili DIF, Jelena je diplomirala arhitekturu, ali na kraju bavite se ovim i između ostalog imate i školu akrobatike, jel tako? Da li je ona namenjena samo parovima? Šta da rade ljudi koji su single? Ovih dana se obeležava i neki single day, čini mi se, odnosno dan ljudi koji su solo, koji nisu u vezi. Mi smo zapravo, eto, kroz iskustvo shvatili da mnogo bolje funkcionišu kada ljudi dođu sami. Stvarno? Zato što parovi nađu za shodno da reše neke probleme i u toku treninga. Tako to obično bude, da. Dok su ljudi koji su došli da nauče samu akrobaciju i veštinu tu radi sporta i sad dešavalo se da se neko upozna kod nas na treningu pa da se tu nešto razvije, ali mi smo čak srećni kad nam ljudi dođu solo i onda usput se razvije neko. A je li bilo situacija da se ti parovi koji dođu posvađaju, ne daj Bože? Pa, rešavajući svoje razmirice. Sledeće pitanje. U suštini, da kažemo, sem akrobatike smo razvili i naše psihoterapeutske sposobnosti. Da, pa dobro, da, vi u stvari morate da budete bilo koji sport da držite, odnosno da ste instruktor bilo koje aktivnosti, stvarno čovjek mora da ima te neke pedagoške pristupe, tako je, svi smo mi različiti. I znate ono kako kažemo, često im ja to potenciram u životu, je sve stvar balansa, ali kod vas je to u bukvalnom značenju. I tu, Nenade, nekako je na vama da u ovom partnerskom tandemu balans nosite, ili barem tako izgleda? Većina, da kažem, balansa, da, baza, to je taj koji je dole, on je, da kažem, zadužen za većinu toga, naravno ne za sve, a ovaj koji je gore letač, on je više zadužen za neko poverenje i za, da, to možda bolje ti da objasniš. Pa u suštini potrebno je da ja verujem da će da on odradi svoj deo posla. Što nekad baš nije jednostavno kad ste na visini od 2 metra i kao nadam se da će me uhvatiti. To je dosta slično bračnom odnosu. Jedan takav odnos u akrobalansu, koliko mi se čini. Dakle, vi morate konstantno da verujete vašem partneru, inače ode mastu propast, kako mi to kažemo narodski. Sva sreća pratići vas. Ono što znam da do sada, da kucam u drvo, nikakvih povreda nije bilo i to je jako, naravno, bitno. Kako se čuvate od padova? Je to opet ta sigurnost? U suštini, da. Znači, radi se u principu kad počnemo sa nekim novim elementom, radimo uvek ili sa strunjačama ili sa još ljudi u grupi i tu postoji ta treća osoba uvek koja je spoter, asistent u suštini i on ili ona nas održava u životu, da kažem, da smo bezbedni da radimo te stvari. Recimo da tek neki element, nakon što smo u tim uslovima ponovili preko 100 puta, tek onda ćemo možda probati bez, da kažem, neke dodatne pomoći. Gde Novosađani mogu da vas pronađu, jer vi živite u Novom Sadu, ali meni se čini da sam na vašem Instagram profilu videla da povremeno imate časove ovde i u Beogradu, možda još nekim gradovima. Kako to funkcioniše? Pa trenutno ne držimo redovne treninge, nego organizujemo te povremene radionice, recimo jednomesečno i u Beogradu i u Novom Sadu. Sad je bila radionica stoj na rukama. Jeste, to smo juče to bi ja trebalo da dođem. radili stojeve. To je kao za fizičko za peticu, 5. razred. Jako je, eto, na primjer, juče je bila baš lepa atmosfera, došli su nam skroz novi ljudi i baš smo se zabavili i to je nešto što nas motiviše da uvek organizujemo nešto novo. A sad imam jedno pitanje. Šta ako neko, na primjer, ima višak kilograma? Jel postoje neki uslovi ko sad može da se bavi akrobalansom? Znači, pričamo o nekom višku, recimo, 10 kilograma. Jel to onda predstavlja poteškoću da napravimo te pokrete, možda neku opasnost ili slično?
Ja bih voljela da ste pokazali snimak od našeg početka, koliko je to sve kritično izgledalo. Nema... Mi smo odabrali samo Da. moje najlepše. Samo estetski nije Da, privlačno. jedino što je potrebno je da se naterate da krenete. Dobro. Sam sport kreće postepeno i stvarno, zato se meni toliko sviđa. Eto, ne znam, ja sam imala neku manju povredu, nisam mogla da koristim levu ruku i dalje sam mogla da radim milion drugih stvari bez te leve ruke. Uvek postoji nešto što možete da radite, nema ograničenja, visina, širina, bilo šta. Naravno, mi smo počeli sami jer nismo imali, da kažemo, od koga da učimo u Srbiji, pa smo tek posle 2 godine krenuli da Vi istražujemo ste po u svetu. stvari pioniri Acrobalance. Da, ali eto sad bi predložio, ne mora konkretno kod nas, ali ako neko želi da počne, ja bi predložio da nađe ipak nekog ko je malo stručniji, samo da bi brže napredovali, da bi izbegli te neke greške koje smo mi pravili na početku. Dobro, ali vama je to sad već stil života. Koliko puta nedeljno vežbate? Jeste li instalirali u vašem domu, u vašoj kući, stanu, ne znam gde živite, nešto na čemu takođe možete da vežbate? Pa, nažalost, nemamo baš prostora. Da, ali imamo prostor u kojem treniramo, koji nam je bukvalno u prizemlju, tako da dobro, ne nije moramo da daleko. napustimo objekat. I takođe u jednom vašem intervjuu sam naišla na podatak da vam je san da jednog dana otvorite dvoranu koja bi bila namenjena baš za nešto ovakvo i da se, eto, zašto da ne organizuju neka takmičenja ukoliko proširimo dovoljno svest o jednom ovakvom sportu, disciplini, kako da je nazovemo. Da, definitivno je to i dalje san. Sad smo, da kažem, počeli da radimo na tome, da tražimo neke prostore, da tražimo, da kažem, da malo razvijamo to, ali da, potom bit će na našem Instagramu i na Facebooku ćemo okačiti kad bude. Uvek ste bosi kada izvodite ove tačke? Da, Dobro. ne uvek, ali... Sad, evo, konkretno za ovu tačku smo radili samo stojeće elemente, ali postoje i te ležeći elementi gde je potrebno da je makar Nenad bos, čisto zato što onda na stopalima nosi. Jelena, a jesu li to zavoji ili evo sad ćeš mi objasniti na stopalima? To je više, pošto nismo znali kakvi su vam podovi u studiju, dobro, da ste spremni. Došli smo spremni. Da mi te piruete i to inače se teško okreće, ali sve. Ali naravno vidimo da i na ovim snimcima da prosto ta podloga mora da bude odgovarajuća. Dakle, ništa ne prepuštate slučaju, štitite se, vodite računa, što naravno preporučujemo i našim gledalcima, ukoliko ih sada inspirišemo, nemojte baš ovo izvojiti kod kuće. Tu su naši divni gosti, NS Acrobalance, tako je vaš profil na Instagramu i tamo možete pronaći sve informacije ukoliko želite i da vi izvodite neki stoj na rukama ili nešto slično. Hvala vam puno što ste nam danas došli iz Novog Sada. Pozdrav za sve naše divne Novosađane koji nas prate. Sve najbolje. Družimo se ponovo.